Učenici Pirotske gimnazije za časove fizičkog vaspitanja odnedavno se pripremaju u starim novim slačionicama u zgradi Sokolane. Već im smo što seti se novi, potpuno nova energija zapravo, što nama kao učenicima dosta znači, jer uslovi u školi su jako bitni. Treniram košarku već 10 godina i za mene i kao nama i kao učenicima znači nam puno što su nam uradili gimnaziju, što su nam slačionice prenovirane značajnim. Slačionice su uređene sredstvima koja je gimnazija dobila od Ministarstva pravde. U ovoj Sokolani sve je vapilo za uređivanjem i za rekonstrukcijom, s obzirom na to da od 98. i 99. godine nije renovirana Sokolana, niti bilo šta u njoj. Slačionice, za renoviranje slačionica konkurisali smo projektom kod Ministarstva pravde za sredstva iz oportuniteta i dobili smo nešto više od 1.800.000 dinara i taj novac i ta sredstva uložili smo prema projektu u renoviranje slačionica, odnosno molerske, farbarske radove, zamenu zidnih i podnih pločica, nabavku inventara ovih ormarića i klupice za preslačenje u muškoj i ženskoj slačionici i nabavljeno je 5 sprava, 3 stepera i 2 sprave za veslanje sa tegovima za nastavu fizičkog, za fitness školski klub i slične aktivnosti. Sve 3 školske zgrade izgrađene su pre više od 2 dekade, u narednom periodu u gimnaziji očekuju i uređenje spoljašnjosti škole. Jer smo u pregovorima i sa gradom i sa drugim višim instancama, svima je jasno da to više nije samo estetska stvar, nego je stvar i bezbednosti učenika i zaposlenih. Fasada je veoma ruinirana i nadamo se i imamo obećanja da će to u narednom periodu biti završeno, dakle da će se odvojiti sredstva za rekonstrukciju fasade i stolarije. Spoljašnost ne sme da se dira bez prethodne dozvole Zavoda za zaštitu spomenika kulture, ali prosto vreme čini svoje i bilo je važno rekonstruisati i popraviti ono što se vremenom pokvarilo, ishabalo i mi smo zadovoljni što smo to zamenili. Bolji uslovi i nove sprave značajni su za realizaciju nastave fizičkog vaspitanja, a zadovoljni su i drugi korisnici ove sale, navodi direktorka na osnovu prvih utisaka članova i rukovodilaca sportskih klubova koji u Sokolani održavaju svoje treninge, poput džudista, ritmičkih gimnastičarki i karatista.